Ivana, rekla si da ne voliš ove intervjue. Zbog čega? Jel imaš tremu ili... Pa imam tremu, a i sa druge strane nije kao da sam javna ličnost, pa ne vidim ni baš smisao za sve ovo, ali ajde. Kako je došlo do saradnje između tebe i... E pa, Tanja Anđelković je mastermind svega ovoga, tako da ona nas je spojila, a vi ćete sad vidjeti rezultat svega toga. Da li ti znaš svoju ulogu u spotu? Imam neke male naznake šta treba da radim i kako treba da izgledam. Da li si već imala iskustva nekog u glumi ili je ovo prvi put? Misliš za spot? Aha. Opet je to neki glumački poduhvat. Bila sam u spotu bivšeg muža, tako da jednom jesam. Da li ti ovo evocira te uspomene? Ne, apsolutno ne. Nisi ispratila dešavanje ovo iz njegovog razvoda? A zadrugu ne pratim, nema potrebe, nemam razloga više da gledam. Ali evo sada kada si spomenula bivšeg muža, kako komentarišeš to što je on opet istu grešku napravio i evo prevario Vanju sa Milanom? Kako ti komentarišeš to? Pa misliš da treba da komentariš? Jel se istorija ponavlja? Ja mislim to više nije ni moja briga, ni... Uopšte ne bih to komentarisala, to je potpuno nebitna stvar. Uopšte ne gledaš reality? Ne. Ali te on spominje? Da. Pa dobro. Ja njega ne. A koliko su te pogađali njegovi komentari da si mu oduzela veliku količinu novca? Super. Hvala ti što si me to pitala. Ovako, ne znam da li je ikada njega iko pitao, pošto on stalno spominje brakorazvodnu parnicu i sve to, mi smo se razvili sporazumno. A svi znate kako ide sporazumni razvod braka, znači moram da pristanem ja i on na uslove. Tako da, eto, to neka bude moj odgovor. Znači da je on slagao? Da si mu uzela sve? Nije slagao, nego on je pristao, šta više, to je bio njegov predlog kako da se podeli imovina. Pa zašto to onda predstavlja kao lošu osobu? Pa neka. Eto, ja sam sad dala odgovor na to jedno pitanje, to do sada. Ja ništa nisam komentarisala vezano za to, tako da neka ostane na tome, ovdje samo svoj deo da opravi. S obzirom to da ti njega jako dugo poznaješ, da li misli da će on negdje u jednom trenutku da se skrasi i da ne ponavlja više iste greške? Ja baš moram o njemu, jel? Ne znam, ja ću samo reći da to nije osoba za koju sam ja bila udata. Eto. Što si odlučila u tom trenutku kada je bila cijela fama koja se digla oko tebe i vašeg razvoda, začutiš i u tom trenutku da uopšte se naglašavaš za mene? Pa zbog sebe. Pa lakše mi je bilo tako. Mislim, nije bilo potrebe za tim stvarima. Ja sam prolazila kroz period, znate kako izgleda svaki razvod, tako da uopšte nije bilo potrebe da ja tu bilo šta komentarišem i da otvaramo Pandorinu kutiju. Imali smo neki život, to je prošlo i to je to. Jesi imala stres tad? Jel si onako prolazila kroz težak period? Naravno. Ko ti je bio podrška u tim trenucima? Porodica, prijatelji, to je to. Ti ljudi su i dalje oko mene, tako da to je to. Tu se našao negdje Vladimir Tomović kao jedna od tvoje velike podrške tada. Jeste. Jesi ti dalje u kontaktu? Nismo. A zašto? To je baš sad onako... Sad će mnogi to shvatiti kao da je to bio samo marketinški trik. Pa ne, oni su divna jedna porodica, fini ljudi, ne, to vam postane. Ja sve najlepše imam da kažem o njima, o cijeloj porodici, o Vladimiru, samo više nismo u kontaktu. A dosta se pisalo o vašem odnosu, ali nikad niste priznali da li ste bili u vezi ili niste. Kakav je bio tip vašeg odnosa, prijateljski ili ljubavni? Pa, završio se. Ali da li ste bili u vezi ili ste samo bili prijatelji? Pa ne znam šta da ti kažem, završio se. Sad je nebitno sve. A da li ti negdje veruješ u ta prijateljstva, da kažem i sa estrade, iz realitija? Pa, na primjer, ja sam super prijateljica sa Višom Petrovićem, a ona je neko koga sam ja upoznala tako što je izašla iz zadruge, pa smo počeli da se družimo i evo i dan danas, nikad se tu nije prekinulo ništa. Ne znam da li postoji još neko Kija, sa Kijom sam super. Dobro, nju znam pre realitija, oni su imali neki duet. Koji još tu može da bude vezano za realiti, da nekoga ne preskučim. Pa ne, ovi moji bliski prijatelji. Ali evo i Vladimir, evo sada si rekla da se negde, da se taj odnos vaš završio, pa da li si se možda negde razočarala u njega? Nisam, ne. Super je on, on je super momak, čovjek, sve to na mjestu. A jesi li sad zaljubljena? Ne skidaš osmeh sa lica? Nisam zaljubljena, ali sam mirna, zadovoljna, srećna, tako da sad sam super, onako, dobro sam. Što se tiče salona, dosta se tu pričalo, da si ga zatvorila. Jesam. Zašto? Šta se desilo? Pa, ja sam prešla na drugu lokaciju da se sklonim sa Novog Beograda. Taj lokal je ostao u mom vlasništvu, međutim, možda sam ja tu napravila i pogrešan korak. Prešla sam skroz u drugi deo grada. I ti ljudi koji rade, tu se dešavaju promjene, odlaze, dolaze i tako dalje, tako da standardna ekipa bi se rasturila i onda da ne bi to otišlo u sunovrat, ja sam na vrijeme prekinula, zatvorila i to je to.
A kakvi su ti sad dalje planovi što se tiče biznisa? Da li pokrećeš nešto novo? Pa ne znam. Za sada još uvijek ništa ne znam ovako. Bavim se dalje tim beauty delom, pa kad bude nešto, kad mi bude nešto palo na pamet, sigurno ću. Da. A da li si ti možda dobila ponudu da uđeš u Elitu? U Elitu ne. U svaku zadrugu pre da, u Elitu ne. A da li bi ušla? Ne. Znaš što me zanima, Ivana? Kada je bila cela afera s Draganom Mitar, ušla si negde da ga vratiš, da ga opametiš. Dobro. A kada je bila situacija sa Tarom, nije te bilo. Pa dovoljno jednom. Znači ne daješ drugi put šans. Mislim, dovoljno je bilo jednom. Ako je ušao ponovo i sve napravio ponovo isto, mislim da bi ja bila stvarno smešna da ulazim tamo da ja učim odraslog čovjeka kako treba se ponaša u braku. Jel te ona čao sve da? Ma kako da ne. Da. Šta sad? Mislim, ne bih to ženama poželjela da preživim. Nikada, nikome, ne. Šta sad treba da ima muškarac da bi to osvojio? Ma ne, ja sam najgora za davanje komentara i saveta i svega, ne znam. Nešto, svaki ima nešto, samo što očigledno da je to neki kvrc. šta te naučio brak sa Ša? Kako u grešku nećeš više ponoviti? Pa definitivno neću imati toliko, da kažem, živaca za nekoga. Mm-hmm. Da, definitivno neću, ne, sigurno. A da li ideš akontaktira onako? Ne, nikada nismo nikakvu imali komunijalnu. A sa njegovom porodicom nisi kontaktira? Ni sa kim, ne. Kako su oni reagovali na celu tu situaciju? Da su ti u tim momentima pružili podršku ili su... Pa ne, prirodno je da pređu na njegovu stranu. Mislim, ja sam tu bila neko koje bio... Ja sam sa njegovom majkom, na primjer, imala kontakt ukoliko se desilo da je došao neki račun koji je zaostao ili nešto, neki poziv ili neko rješenje tamo na adresu. Meni se ona javljala, ja sam sa njom ženom iskomunicirala oko tih stvari opštih, ali ništa van toga. Što misliš o Vanji, Lena Beloji? Sad već bivši. Lepa devojka. Ona isticala često da je jako ljubomoran i da je posesivan. Da li je takav bio i u vašem odnosu? A neću o njemu. Ne skida osmeh sa lica. Ja, jel? Da. Dobro, kakvi su planovi za novu godinu? Da li ćeš proslaviti u krugu porodice ili sa prijateljima negdje u nekom izlasku? Trebala sam da putujem, to se izjelovilo, ali ne znam što će se desiti, pa ima još 15 dana, tako da nešto ću smisliti, a i ako ostanem kod kuće, nikakav problem neće biti. Kakvi su planovi za narednu godinu? Za narednu godinu? Šta želiš sebi u novoj godini? Pa ništa, samo da su svi moji zdravi, da sam ja zdrava i da smo srećni. Ništa više mi ne treba, sve je ostalo okej. Okay.